Vaše veličanstvo! Vaše veličanstvo! Njegovo veličanstvo još uvek spava. Šta se dogodilo? Gospodo generali, Englezi će nas ostaviti na cedilu. Crniš, mamo, što si opet došao? Znaš li dobro kako sam da prošao? Stani! Stani! Šta se ovo čuje? Ako narod izgubi slobodu, kad tad će je povratiti? Ali ako izgubi kralja, izgubio je sve! Morate nazad! Vaše veličanstvo, koje to informacije vi imate, gospodine Maček? Koje to informacije vi imate, mi ih nemamo? Stani! Dokumenta! Dokumenta! A šta je bolje, generale? Da umrem od stida? Ili da časno poginem u svojoj zemlji? Narode! Kraljaj se sputa, ne budite varvo! Majko, jebem izdajničku. Starino, ko uradi ovo? Oni koji se mole drugom Bogu. Njegovo veličanstvo, kralj Petar II, je napustio zemlju. Kapitulaciju nema ko da potpiše. Izdaja! Ali nemojte brinuti! Tu je bratska Rusija koja će zaštititi Jugoslaviju! Rekao sam vam, ako se negde u Srbiji pojave komunisti, da ja to moram odmah da znam, jel' tako? Pazi ovdje, majora sa šubarom. Kako je moguće da se na granicama, na hiljadama kilometara zaustavi takva sila i brani Jugoslavija? Pa to i budali moralo da bude jasno. Ko zna gde je sad ta kapitalistička krvopija? Bog vam pomogu, ljudi. Kojim dobro? Šta mu rekao im dobro? U komunizmu svako će raditi ono što voli. Svi će biti srećni. Svi će živjeti od svog rada u jednakosti i blagostanju. Moji ljudi su ljuti. Neko je zapalio sva srpska sela u okolini. Ide, majko. Idem sa njima. Za nas je u ovom trenutku od primarnog značaja šta o Balkanu misli Sir Winston Churchill. Hajde! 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 Idemo, braćo, pokret! Idemo na Drinu! Za mnom! Čiča, kad pređemo Drinu, na koju ćemo stranu? Vidjet ćemo, kapitan. Gora će nam biti dom.